Dobar dan, dragi gledalci. I dobrodošli u novu emisiju Zvezde Granda Specijal. Na početku, naravno, da pozdravimo sve gledalce prve srpske televizije, da pozdravimo sve gledalce najgledanije televizije BiH, OBN televizije, nacionalne televizije Bosne i Hercegovine, da pozdravimo naravno i najgledaniju nacionalnu televiziju u Makedoniji, Kanal 5. Idemo na kratke reklame i posle toga da vam predstavim naše goste, zaista neočekivane, vidit ćete, fenomenalne. Idemo! I evo, spremni smo za veliki duel između muškaraca i žena, odnosno muškarce protiv žena i žene, ili žene protiv muškaraca. Ali pre toga samo da vam kažem ko su prijatelji naše emisije. Prijatelji Vitalisu Venogel za probleme prošenjenih vena, bolnih i otečenih nogu. Venogel neutrališe grčeve i obnavlja popucale kapilare. Zatim, vaš i naš prijatelj Jumis iz Niša. Jumis supe nisu skupe i mogu i u Bosni da se kupe. Kad kažem supa, mislim na Jumis. Prijatelji emisije Srebrna rukavica, antibakterijska za skidanje šminke sa integrisanim ionima srebra. Srebrna rukavica, skinite šminku brzo, lako i efikasno. Tu je i Femisan A. Prirodna pomoć za ženske probleme, miome, ciste i upale. Reguliše ciklus i otklanja bolove. Ako želite bebu, koristite Femisan A. Zatim Net TV Plus za naše ljude iz dijaspore, jedini legalni distributer preko koga možete gledati više od 200 televizijskih kanala iz regiona bivše Jugoslavije. Prijatelj emisije Namešten Umanović, koji je opremio savremenim nameštajem naš studio. Poruka, njihova poruka je: sa nama su lepši snovi. Inače, odmah na početku želim da pozdravim i firmu Auto Čačak Škoda, koji dodeljuje jedan automobil iz palete Škoda automobila, i to drugoplasiranom ovogodišnjeg ciklusa za Zvezde Granda, i da pozdravimo kompaniju MC Nekretnine iz Beograda, koji dodeljuje stan pobedniku Zvezda Granda. To je toliko za početak, a sada odmah da vam predstavim i naše goste. Sad ćete da vidite ko je sve ovde s nama. Idemo prvo ovog puta od muške ekipe. Nekako sad tako smo se namestili da ćemo prvo njih da predstavimo. Sa nama grupa Osvajači! Grupa Osvajači! I to njih trojica: Bane, Šone i Čipi. Oni su na levom krilu. Centar fora, danas igra Saša Matić. Da, Sale Matić, centar. Na desnom krilu, a bek, on kaže, Beka će da igra. Zoran Jagodić, Rule, da. I znate da mi uvek imamo i neke kapitene. Evo ga, sa nama kapiten. Neko ko je iz Parova direktno došao ovde, Marko Perović. Zdravo, Marko. Zdravo, dobro večer svim gledalcima i ovoj prelepoj publici. Da, a s tobom ćemo malo kasnije popričati. Sada idemo da predstavimo i one koji su juče prošli, muški kandidati koji su prošli, naravno, u sledeći krug. Sa leve strane, evo ga, Milan Rakić iz Lazarevca. Zatim, Raša Savić iz Rumenke. Igor Gmitrović iz Zaječara. Nedostaje nam Elmedin Kadrispakić iz Vogošća, ali njega smo opravdano danas pustili. Sada, evo ženska ekipa. Pazite, žensku ekipu. Na desnom krilu Tijana Milentijević, Zvezda Granda prošle godine, finalista. Centar fora, danas igra Rada Manojlović. Ćao, Rado. Zdravo, Rado. Zdravo svima. Na levom krilu Edita Ministarke. Da. Ćao. Dobro večer svima, dobrodošli. Sada, i ovde imamo kapitena, a to će biti ovog puta Ema Lapin, koja takođe dolazi iz Parova. Sad, ovo je stvarno jedan par. Marko Perović i Ema Lapin, inače, koliko ja znam, momak i devojka, i sam u pravu. Tako je. Dobro. Popričat ćemo i s vama, naravno. Tu su i devojke koje su sinoć prošli, bile su zaista fantastične. Evo ih. Marina Stankić, Barajevo kod Beograda. Zatim Dunja Popović, Obrenovac. Pa onda Tamara Milutinović, Rušan kod Beograda. I Kristina Denić iz Leskovca. To bi bilo to.
E sada, ovako. Sad ću da pitam nešto prvo, kapitene. Prvo, Marko, ovako. Recite, Sale. Poen dobija onaj ko približno kaže tačne godine onoga koga vas budem pitao. Pazite. Prvo mi kaži, Marko, kako ti je ovako sada kad si izašao iz parova i to? Pa, fenomenalno i zahvaljujem se vama što ste me pozvali u vašu emisiju i mogu da vam kažem, pred 150 kamera tamo nisam imao treme, ni malo, ovdje kod vas malo imam. iskreno. Ema, jesi jedva dočekala Marko da izađe? Pa mogu vam reći, bilo mi je teško bez Marka, ali sam želela da se bori do kraja. Da, a nisi se plašila da ga zavede neko od onih tamo... Ma nisam se uopšte plašila, imam potpuno poverenje u njega. Boga, nisu Sale pokušavali svim silama, ali nisam se dao nola. dobro, u redu. Pazite, ja ću da vam postavim pitanje. Ko približnije pogodi godine, taj dobija poen. Ali brzo da mi kažete. Prema tome, pazi, Marko, kaži mi, koliko godina ima Saša Matić? 42-3. Moraš da kažeš tačno. 43. 43. Ema? 42. 42. Saša Matić ima 37 godina i bliža je bila Ema. Prema tome... Sale, oprosti, jedan... brate moj. Izvini, brate moj. Čekaj, Sale, uzi mikrofon. Gde je mikrofon? Rule, daj mu mikrofon. Sale, bre, ovo je pretiraše. No, ako me sad nisu vredili, drugi put će, nije problem. Oprosti, Sale, brate. Izvini, vodi se. Ovo je dobro. E, a sada, dragi gledalci, želim da predstavim i jedan veliki aplauz za naš najbolji orkestar na svetu. Orkestar Aleksandra Ace Sopranilića. Sada idemo na prvi takmičarski par. Borit će se Saša Matić protiv Rade Manojlović. Jao, kako će to da bude? Aj, komšo, dođi. Aj, saki, idemo. Tako je. Pita Rada, pa što ja protiv njega? Pa dobro, mislim prema Svecu i Tropar, je li tako? Tako se ga. E, tako je, Saki. Sada će ti Rule staviti slušalice. Rule. Tako, staviš mu slušalice gore da možeš da čuješ samo mene da ti ovi ne dobacaju, Sale. Ovo su dripci, bre. Znam da sve zna, ali... E, to je to. Pazi, Sale, znači ja ti kažem pesmu, a ti dva reda moraš, da li strofu, da li refrena. E, sada... Kažu da je Sale najjači poznavalac muzike uopšte. Koliko znaš pesama, Sale, otprilike? Pa, nisam brojao, kažu, 5000, tako nešto. 5000, da vidimo. E, sada vidimo šta Sale zna. Pa i sad idemo. 1000 suza majko, Miroslav Ilić. Ne pitaj me, ostarela majko, ne pitaj me gde sam do sad bio. A refren? 1000 suza majko, skrivale oči su njene. Tako je, bravo majstore. 1-0, 1-1, znači. Pa i sada, kapetan potonulog broda. Ja sam noćas od svih zaboravljen i od tebe koju sam voleo. Jedini sam čovek što ulicom hoda. Bravo, bravo, 2-0, dobro. Pa i sada, Oliver Dragojević. Malinkolija. Još jednom da se rodi nemirno ovo tilo, zvizdu će istu slidi. Bravo. I bit će čaje nije. Bravo. Pa i sad ovo. Osvajači tu su s tobom u ekipi. Teče vino crveno. Teče vino crveno venama mojim. Svaka me čaša ljubi kao usnevene, nek se noća sunje. Bravo, bravo, čekaj sad, od 4-4 si znao. Odlazi, nestaje, Hari Žinović. Odlazi, nestaje, pusti je majko mila moja je. Pusti je, neka je. Sve što je lijepo nikad ne traje. Bravo. Ćao, 5-5. Ako mi odeš ti, Dejan Matić. Ako mi odeš ti, neću preživeti. Bravo. To je festivalska pesna. Dobro. 6-6.
Moram sad nešto da ti zabijem što ne znaš. Gubim te, kvaka. Samo malo sekunda. Da. Krao sam ljubav tvoju da bih je drugoj dao. Ti si je vraćala meni, a ja to nisam znao. Bravo, bravo. Sale, prvi koji ovu pesmu otpeo ovdje na ovoj sceni. Niko je nije znao. Led, led, sladoled, tozovac. Slađa cura nego... Kako baš će sam? Pa ne, čekaj. Pa ne, ništa, ovu ne znaš. Ne, pa ne, čekaj, kako? Ne, slađa cura nego me, neću sladole, tako nešto ide. Ali tako nešto nije, ali ne, nisi tačno. Idemo, Petar Grašo, utorak. I sve dok živim, sve dok imam glas, ja plakaću za nas. Bože, daj da budem jak. Bravo, bravo. Da mi prođe utorak. Bravo. Šaban, jednu noć si drugom dala. Ako ostanem s tobom, mrzeću samog sebe. Ako ti kažem s Bogom, teško će biti bez tebe. Bravo. Od 10-9 si znao i ovo le slago je bilo i na pola. Ni tamo, ni ovamo. Ali stvarno svaka ti čast. 9-1. Rule, pomozi Saletu samo. To je to. A sada Rada nek dođe. Rado, ajmo ovamo. Slušalice, gdje si slušalice? Tu su negde. Sad će ti je dite dati. Da. Ljubio sam, ljubio. Je to? Nisi, Rule. Sale, morao baš sve da znaš sad kad si protiv Dobro. Mene u duje. Pomoći ću ti ja. Rado, stani ovdje na sredinu, molim te, i gledaj tamo u 4 miliona gledalaca koliko nas gleda sada u celom svetu. Gledam. Dragana Mirković, pazi, ovo je interesantna pesma. Prva njena. Imam dečka nemirnog. Imam dečka nemirnog, stav je srca vatrenog. Tako je, 1-0. Maja Danilović, ti ni ne znaš da je ona pevala tu pesmu, ali pesmu možda znaš. Zašto mi srce rani? A, dobro. Uploši me, Sale. Zašto mi srce rani, ti roso moga jutra? Zašto mi ostavi tugu za jučer, za danas, za sutra? Ceca, Pile. Ajde. Ovo je svet za pametnije, ovo je put za neke hrabrije, Dovino. A moje srce je bile... Dobro. Sad se zalećemo, zidovi, Dara Bubamara. Ovi zidovi duše imaju više nego ti. Bravo. Pazi sad, srce gori, jel te voli, Silvana? Srce gori jer te voli moja ljubavi, zagrli me, poljubi me, život brzo prolazi. Možeš samo peš tercu slobodno, nikad ne ti prete ovo da. Tercu razdali! E, a sad pazi, Lepa Lukić, čini mi se da sam te zavolela. E, teško. Čini mi se da sam te zavolela. Tako je. Čini mi se... Ne, tu najslabije znam. Od nje znam sve, ali tu ne. Sad ti je falila jedna reč. Janoš, Brena. Jao, Janoš, daj da opet igram čardaš, nek me boli svaka kost, neka umrem ti na rukama. Bravo. Laka meta, Seka Aleksić. Još samo jedno piće i padam na dno, laka sam ti meto, zar ne vidiš to? A ova noć je jedna u godine 100, sutra bit ću trezna i da... Pazi, vidi ovo, Merima Njegomir, zelene su oči. Zelena je gora. Zelena je gora, zelena je voda, zelene su oči tvoje, što su nekad bile moje. E, to je 8-1. Ako sljedeću budeš znala, 9-1, ideš baraš sa Saletom. A, uzbuđena sam sad, ne Ali mogu. Pazi. Sad ne mogu, ja potencijom najbolje radim. Pevaš pesmu od Rade Manojlović.
Mladeš, da li znaš tu pesmu? A tvrdim ti da ne znaš, 100%. Mladeš, mladeš. Jedva. I zarobi se pogled moj u tvojim snenim očima. I dalje ne znam stvarno. Jedva si se izvukla. Znam da jedva. Pevači svoje pesme nekad ne znaju. Yes. Te stare. Prema yes. tome, Baraž, Sale, stani pored Rade ovde. Evo ga, sada vidiš. Ovo će biti neviđeno. E, to je to. Sad slušajte. Ja kažem naziv pesme. Vi morate da kažete ko pre kaže ko peva. Do dva igramo. Pazite, ni kriva, ni dužna. Stoji. 1-0. A Sale me pušta, Sale ne, me ne, pušta. Ne, ne, puštam te. Ma nije vi, nego Matić. A ne, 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 ne puštam. Pazi, Saki, drži tamo taj mikrofon. Okej, okay, okej. Okay. Dišem za tebe. Šaku polimenta. 1-1. Znači, ko sada prvi pogodi taj... A evo ovako. Plitak potoka, voda duboka. Bilja Jeptić. Isto. Ništa. Pazi. Od vikenda do vikenda. Nada Topšević. Isto, dobro. Idemo dalje. Pazi, Libar. Džiboni. Pa tu ste, ajde, tu ste. Dobro, dobro. Pazi ovo. Snegovi beli opet veli. Marin Krapić. Pa isto je, isto, isto. To je skoro isto, tu nema šta. Mora jedan da kaže, a drugi da, da, da čuti. A pazi ovo. Boc, boc. Brena. Tako je. Tako je. Rado, pa bila si malo. Pa znam, ja jedan poen za muškarce. Prema tome ovde je dobio Saša Matić i sad je rezultat 1-1. Mogu da idu na mesto čestno, i Sale. Čestno, Sale, pošteno. Rada pošteno. I Rada Manojlović. E, to je to. Ne, pošteno, stvarno. Ovo je Real Madrid-Barcelona. Real Madrid-Barcelona. E, sada. Čipi, molim te, uzmi mikrofon. I momci tvoji neka uzmu gitare. Dok se oni spreme, ja ću s tobom... Ne, ne treba ti, ti ćeš posle slušalice. Zaista si bio u TLZP, bio si fantastičan, moram da ti priznam. Hvala. Iznenadio si me. Inače, dragi gledaoci, ako niste znali, teče vino crveno, odnosno vino crveno su osvajači izdali 98. godine za Grand Prvo produkciju. Za to je jedna među prvih, u stvari to je bilo možda 607. izdanje Grand produkcije. I to je bila ista ova postava. Šone, Čipi i Bane. Šta slušamo? Nešto novo sada, Čipi? Idemo jednu novu pesmu koja će uskoro biti izdanje. Dobro. Vidjet ćemo. Dobro. Već, dobro. Ali uskoro je novi izdanje, novi singl, pesma Sad je na mene red. Može. Devojke, dođite ovo, muškarci, ajmo ovde da napravimo onako jednu gužvu ovde, jednu lepu atmosferu. Idemo, jedan veliki aplauz, ajmo!
gore. Ovo je mnogo dobro bilo, mnogo dobro bilo. Sada, dragi gledalci, želim nešto da vam kažem. Audicije za Zvezde Granda počinju ponovo za sljedeću sezonu. Bili smo u Sarajevu, bili smo u Tuzli. A evo, samo da vam kažem gdje su sljedeće audicije. 15. maj, to je petak, Smederevo, Centar za kulturu. 16. maj, sada u subotu, sljedeću Kruševac, Dom sindikata. 22. maj, Novi Sad, Spence Amfiteatar. I 23. maj, Beograd, ovdje u ovom studiju gdje se i održava takmičenje za Zvezde Granda. Samo da vam kažem, audicije su za Zvezde Granda i za Zvezdice Granda. Znači, i Zvezde Granda i Zvezdice Granda. Od sljedeće sezone imamo takmičenje Zvezdice Granda. I ono što je bitno, za oba ova formata pobednicima dodeljujemo stan, drugoplasiranim automobile, ostalima pesme, menadžering, reklamu i tako dalje, i tako dalje. Marko, dođu vam, sedi tu. Sedi. O, vruća stolica neka, sale, što pa, je? Pa, nije vruća stolica. E, pa dobro je onda. E, tako, vidi. Tvoja Ema je za Gram produkciju snimila dva singla. Jeste. Jedan se zove Campari, znaš. Tako je. E, tako. Ti sad tu sedi, Ema će da uzme mikrofon i da otpeva tu pesmu, ali tako da malo te zavodi. Ti tu samo sedi, ne smiješ ništa da pričaš, i tako, a Ema će da pokaže svu svoju ljubav prema tebi. Jel može? A u, brate, što napravi? Sad ćemo to da vidimo. Idemo, aplauz, molim vas, žene! Ema, izvoli. Pokaži se šta sad znaš. Ajmo. Kukulele. Po starom danima
jer svaki dan je nama subota, da sve u krug. To je taj rad, to je taj rad. The fight on time. Konjak stari i kampari, dajte za naš to, neka noća skrene. Ustani, Marko. Ustani. E, stanite ovdje vas dvoje, jedan pored drugog. Sad se lepo za prvu srpsku televiziju obeni ovo poljubite prvi put da se vidi da stvarno ste... Ostaće ti Karmin moj. Neko ostane Karmin, ajde. Ajde, hoću to da vidim. Pa to je to. To je to, bravo. E sad ne mogu da pričam. Sad je... Ovo je... ovekovečena ljubav ovdje u ovoj našoj emisiji Marka i Eme. E, sad ovako. Sad idemo Čipi protiv Edite. Izvini. Kaži Saki. Jel Marko iz Nikšića? Je to, jeste. Moram sad da ispričam jedan fazon za Nikšićanina. Može? Ajde, može, slušamo Saleta. Kad je došao Nikšićan i kaže sad devojci, znaš, kaže mala, kaže... Ti se mene dopadaš, ja bi da se mi zabavljamo, bit ćemo najljepši par, Unikšić, kaže, baš sam to želio da ti kažem. Kaže ona, joj, kaže, malo si me zateko sad, kaže, daj jednu 10 dana da razmislim, pa da ti kažem se. I sad, treći dan, on opet u bašti sedi u kafiću i prolazi ta ista devojka i on kaže njoj, mala, jesi li mi gledala što za ono? Kraja, moraš još 2 vica da ispričaš. Sale, kao da si znao, stvarno je tako bilo. To je lepa Lukić mene pričala, da znaš. Ne, ali Sale, kad ga ispriča, to je tačno tako. Čipi, ajde, uzmi slušalice, lepo. Boriš se protiv naše ministarke, mislim, Edite, pa sad, ona već viče, pobedit ćeš. Ali to ćemo tek da vidimo. Čipi, stani tu i gledaj tamo, vidiš, u onu svetleću tačku. Vidiš. Okay. Idemo. Ajde, Jasmina, Zdravko Čolić. Hajde, Jasmina, znam ti ukus karmina, rade crvi u krvi, nekam te mrvi. Bravo, majstore, idemo dalje. Blago onom ko te ima, Cetinski. Blago onom ko te ima, ko te ljubi, dok te ludaš noćima. Blago tako je. Taj sad, bijelo dugme, da sam pekar. O, ono, da sam pekar. Je, ono početak kao, da sam pekar, mala moja, ne znam, bil me htjela. Kad bi noć ubila, sama zemljičke bijela. Imam dragu, nisam kriv. Tako je, 3-0. Oka tvoja 2, Valentino. Oka tvoja 2, suzama ne daju da teku. Noć je prokleta, nedeljna. 4-4. Moj život Švicarska. Merlin. Hoćemo refrene samo, jel da? Može. Šta hoćeš? Može. Moj je život Švicarska, skoro pa savršen. Ko blistavi briljant. Dobro. Nešto u rukom izgleda. Saša Matić, maskara. Stani sam. Tiko, nemoj da dom... Sale, ne smiješ da piste. Oh, molim te, tu sam došao kod... Ništa, ja sam ga zaklonio. Ništa, to ne znaš, idemo dalje. E, a sad će ti Sale samo otpevati na brzinu. Maskara, odala te da si plakala do zore. Maskara, oči mi govore. Ništa. Igra bez granica, Toše. Tiho! E, ovaj Matić stvarno ja, nema smisla. E, meni ne radi tako brzo mozak. Dobro, ništa, ovaj, ne znaš to, idemo dalje. Pjesma lagana, parni valjak. Ovo je pjesma lagana, polagana, i tiho se ispija, sasvim lagana, i bez pitanja. Tako je, bravo, majca. Da si otišla. E, sad neko ko je s tobom učestvovao u TLZP Keba, Bregidi Džanom. Okay, ajde. Kako ne. Bregidi Džanum, Bregidi Džanum, za dušmani, uvek si bila u srcu. Tako je, to je to. Jače manijače, Dino Dvornik. Udri jače manijače, ovdje na te grom, otkad si me udara u srcu si mom. Ha, 2 reda manija. Znao si, tačno, to je to. 8-2, Edita, uzmi. Dobre. E,
Izvoli, Dita. Da, da, da. Ništa, ima, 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 ima ona, ima ona. Da. Tako, e, to je to. Čipi, sedi tamo. Da. Inače, dragi gledalci, vi u Bosni i Hercegovini, vi u Makedoniji i ostalim, malo da vam Editu još približimo, ona je Edita ministarke, je li tako? Imali ste neverovatne hitove, preglede milionske. Boga mi, ovo je neka 47 miliona, koja je to? Ja to sve treba da čujem, jel? Da, čuješ mene, je li tako? Pričamo to. Inače, ona je rođena sestra od Indi. Znači, Indi i Edita, dve rođene sestre. E, tako, pazi. Edita, krećemo. Da raskinem s njom, ceca. Pusti me da raskinem s njom umesto tebe ja. Tako je. 1-0. Strašilo, god sa tržan. Mogu ja najponosnije tugu nositi. Bravo. 2-0. Manastir, Slavica Čukteraš. Idem u manastir, vidi me, vidi sad. Kosu sam pustila, zbog ove ljubavi sve sam propustila. Uf, a se zaletela ova, brate. Evo ti sada Vrčka, slučajni partneri seka, hop! Iako slučajni partneri kao stvoreni po meri jedno drugom bili smo. Bravo! Indi, kakav čovek takva žena? Kakav čovek takva žena, vara kad je prevarena. Bravo, 5-5. Smora na planine, Rada Manojlović. Smora na planine, oštro u krivine. Ćao. Jurimo do 200, od mesta do mesta. Ćao, ja kad budem pravio neko krštenje, rođenje ili neku ponovnu svadbu, zovem te, majke mi, ti si čudo. E, pa i sad, tika taka Severina. Hop, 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 tika taka, tika taka, tika. I šta? Gotovo. Ti, pa ne znaš ti kad tako. Znam, znam, znam. Ne znaš, gotovo. Ne, ne, gotovo, završeno. 4 godine, lepa Brena. 4 godine. 4 godine. Ništa, ne znaš, ne znaš. Ne znaš. Idemo dalje. Đogani, Anđeo bez krila. Šta ću ti ja, Anđeo bez krila, nikad sama, a večno ničija. Dobro, tako mlada, Tanja Savić. Tako mlada, tako mlada, noću sama. Bravo, lutam ja. 8-2, Čipi, stavljaj, stavljaj tamo, idemo, Baraž. 8-2, sad idemo na Baraž, sad pogađate ko je izvođač. Uzmi mikrofon samo, tu stani ovde pored Edite, Edita stani, gledajte tamo, pazite, ko prvi kaže igramo do 2. Pazi, zaklinjaš mi sunce. Ne znate, ništa, Nada Topčević, gotovo. Idemo dalje. Odiseja. Indira Radić. Leo Martin. Ja znam Leo Martin verziju. Jeste, Leo Martin, pazi. Polako, polako. Bele ruže. Rada Manojlović. Ne, šta? Aca Lukas, Aca Lukas. Aca Lukas, tako, jedan. To da ga zbunim, zato što ako ga ja zbunim, onda ću ja pre da kažem. Pa mi ovako još situaciju nismo imali, ovo je neviđeno. Pazi sad, 1-1, ko prvi pogodi, ni kriva ni dužna. Tanja Savić. Nije, Stoja. Stoja. Pazi, idemo dalje. Vrati se s kišom. Ljuba Veličić. No je Gosili. Ne, da ukradem, ne, ne, gotovo. Pazi. Idemo dalje. Belu bluzu su za kvasi. Niko, ti šeš... Vera Matović. Stojiković, Goca. Ne, ne, ne. Goca. Nije, nije. Ne, Sale. Sale, ovo nema smisla, stvarno. Neću više. O, viklo je, ne, ne može. Ne, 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 ne. To je. Pazi, ja Goca. Pazi, tiho. Slušajte, sad je odlučujuće. Marakana! Ta rada se Rada Manojlović. Rada Manojlović. Rada Manojlović. Šta si rekao prvo, molim te? Ta rada. Ta rada, dobro. Ta, ta. Pa ovo je fenomenalno. Dobro, je fenomenalno. Devojke su brže na jeziku, čestitam. Devojke, hvala. Pošto ste dobile Rada, Tijana i Edita uz orkestar Ace Sofronijevića, idemo nešto uživo sada. Ajmo, žene, navijajte, aplauz, ajmo! Sretoh, ja nemam mira, lepota tvoja mene opija, a ti ne želiš da vidiš to, ne imaš ljubavi sto. Otkad te sretoh,
ja nemam mira, lepota tvoja mene opija, a ti ne želiš da vidiš to, jer imaš ljubavi. Ajmo, lepotani! Zbog takvog života tvog, moji se snovi ruše, i mrzim lepotu tvoju, jer nemaš srca, jer nemaš duše. Zbog takvog života tvog, moji se snovi ruše, i mrzim lepotu tvoju, jer nemaš srca, jer nemaš duše. Noći noćila, kada bi me pitali s kim bih zore čekala, hej, s tobom bi noću zvezde brojala, hej, s tobom bi zori rosu ubrala, hej, s tobom bi noću zvezde brojala, hej, s tobom bi zori rosu ubrala. Dođe Edita, gde je Edita? I Sale. E, gde je Edita, gde mi je pobegla? A, tu je Edita, evo ti mikrofon, izvoli. E, tako. Sad ćemo da čujemo njihovu novu pesmu koja se zove, Sale? Zver. Zver. E, dobro. Pesmu je radio ko? Ajde. Filip i Miloš. Filip i Miloš. Filip Miletić i Miloš Ruganović. Da. Ja. Ili poznati kao, oni to ne vole, aspirinci. Pa ja tako i znam, jedva sam se setio. Pas. U stvari tako reći FM Play, yes. Može se reći. Dobro. Očekujemo milionske preglede i sa ovom pesmom, je li tako, Sale? Ja mislim da su već. Da. Sale, moram nešto te pitam. Kako komentarišeš to da si ti i Šaban ste najpevaniji pevači na Zvezdama Granda? I to godinama. Pa meni je izuzetno drago što je to tako. Znači, ja mogu samo da nastavim da pravim dobre pesme.
To je prava stvar. I još jedno pitanje. Kad će taj beogradski koncert neka arena? Pa posle ovog albuma koji spremam, dobro, mislim da će biti gotov na jesen. Dobro. Posle toga možemo očekivati i beogradski koncert. Ali ovog puta arenu, sigurno. Pa dobro, vidjet ćemo. Pa nema što da vidimo, to je gotovo, završeno. Idemo u arenu i to je kraj. Edita, molim. Sve pesme koje ste snimili, to postali su hitovi. Da, mega hitovi, drago nam je zbog toga i eto sad, nakon ove pesme na koju smo preponosni jer je sa Sale Tomatićem, upravo zbog toga, ja bih voljela jedan veliki aplauz za Saleta. I naravno za Editu, pesma Zver. Idemo, ajmo. Svoja mesta da idete, čuli smo novi hit Saša Matić i ministarke, odnosno Edita. I sad smo došli do dela kada ćemo sada malo da propitamo ove naše kapitene Marka i Emu. Pazi ovako. Ema, ajde stavi slušalice i dođe ovo. Isto pogađaš pesme. Marko će nešto drugo. Stani ovde. Za vas koji ste se kasnije uključili, Ema Lapin, inače izdala za Gram produkciju, izašla iz parova, ali vidite, lepa, dostojanstvena, slatka, Markova devojka. Da. Marko, kad će biti svadba?
Ne pitam Emu, nego tebe. Vi ćete pozvani sale, ako Bog da, ubrzo. Ubrzo. To mi se sviđa. Odlično. Idemo, Ema. Dva reda. Ceca, Mrtvo more. 100 puta sam ja zbog tebe umrla i 100 puta sam se zbog tebe rodila. Dovoljno, hvala. Branili su našu ljubav, Zorica Brunclik. Branili su našu ljubav, branili su redom svi. Tako nešto. Pa, dva reda, dobro. Branili su našu ljubav, branili su redom svi. Može, drugi red. Aj, priznaćemo. Mrš, Marija Šerifović. Mrš, loši dani. Ništa, ne znaš ovo. Kako da se pomirim sa tim, Snežana Đurišić? I baš u to vreme, kada sve ti krene, u životu na bolje. Tako je, bravo, to je u redu. Nedelja je svanula, Zorica Marković. Nedelja je svanula, u srce me ganula. Dobro je, tako je. Sviđa mi se tvoja devojka, Seka Aleksić. Baš mi se sviđa tvoja devojka, ima da gorim dok me skidaš vrelim pogledom, ima da znam da bi se nje zbog mene odreko, ima da slutim da zbog toga nisam normalna. To je to, bravo. Polje Jagoda, Dara Buvamara. Joj. Ništa, idemo dalje. Sve mi dobro ide osim ljubavi, lepa Brena. Sve mi dobro ide osim ljubavi, osim ljubavi. Kad me noću samo stignu nemiri, a gde su mi tvoji dodiri? Super, pazi, ala bi se šikicala. Šikica. Ala bi se šikicala, al mi ne da nana, ala ću se šikicati kad ostarem sa... Nema, ko je bio u parovima, taj te pesme 100% zna, tu nema uopšte diskusije. Rane moje, Silvana Armenović. Rane, rane moje, teške rane, kako da prebolim. Tako je, to je to. Znači, nisi znala Daru Buvamaru, nisi znala Silvanu i nisi znala... Šta je ono treće bilo? Ne, znala je Silvanu. Znala sam Silvanu. Silvanu, ne. Nisam znala Polje Jagoda i... Polje Jagoda i... Mrš, loši da... Da, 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 mrš. Znači, 8-2, dobro. A ti ostani ovde, Marko. E što li, je sad da, možeš bez slušalice? Sedi, sedi. Šjedi, šjedi. Sad će sale da ti je... Ema, posledi, mislim, sedi. 8-2. To je dobro. Ali Marko nema to. Marko ima sada nešto drugo. Pazi, Marko. Ti ćeš sada da mi odgovaraš na pitanja ili-ili. Ali moraš da obrazložiš. Poen će dobiti... Ona je 8-2, znači Ema je 8-2, a ti se boriš da budeš što interesantniji. Pa će publika da odluči, kapiteni će da daju glasove. Kapiteni pevački, to je Saša Matić i Rada Manojlović, pa ćemo da vidim. Dogovoreno. A ti na Ferrari ili Maca Diskrecija? Maca Diskrecija. Zašto? Pa ljepša mi i bolja, ima bolju dušu. Dobro, pravi odgovor. Zmaj ili Gastos? Gastos. Zašto? Pa Zmaj je manijak, bre, miči mi ga tamo. Ovo je dobro. U redu. Ružica ili Jelena Golubović? A u kom smislu? Pa mislim ili ili. Ajde, za jednu mora se odlučiš. Pa ako opet pa, ne voliš jednu manje. Više volim Jelenu Golubović. Iskreno i želim da pobijedi ona tamo. Ona ili Maca. Eto. Ona ili Maca. Dobro. A zašto Jelenu Golubović više voliš od Ružice? Zato što se igra s nama jako inteligentna osoba. Igrala se s nama kao šah da igra. Režisira na sve. Pazi ovo. Toma Panthers ili Hasan Dudić? Toma Panthers, moj veliki drug i prijatelj. Dobro, zašto? Još malo. Zato što je veseljak i što nam je mnogo pjevao i naučio nas i da kuvamo i dobar je čovjek prije svega. Dobro. Mimi Oro ili Tijana iPhone? E, boga mi ni jedna ni druga, ali neka ih đavo nosi kad moram da kažem, ajde neka bude ova iPhone. Ova, neka bude iPhone. Neka bude iPhone, dobro. A što iPhone u odnosu na Mimi Oro? A iste su, đavo, ih mako oba dvi, ajde. Dobro. Ema Lapin ili sve devojke u parovima? Ema Lapin, najprije, pa da ih je milion onakvih. Iskren. Dobro. Sad. Žene, da čujem aplauz za Emu. Muškarci za Marka. Čekaj, Sale, šta ti kažeš sad? Ode, komu bi iskreno dao poen? Pa vidi, Marko je bio veoma interesant, ali kod mene su uvek dame imale prednost. Tako je, Sale, bravo. Kralj. Hvala, Sale, hvala. Dobro, Rado, šta ti kažeš?
Evo ti mikrofon, šta ti kažeš, da čujem? Jao, pa mislim da je trebalo... Što me ti, Marko, prozivaš? Što je iskreno? Ja sam uvek iskrena. Samo iskren. Mislim da je trebalo pre svega da se konsultujem sa ženskim mojim delom ekipe. Jer smemo, imamo koliko sekundi? Pet. Dobro, brzo vas ne. Četiri, tri, dva, jedan. Odluka! Pa nemamo još odluku. Zato ako što nemate je Marko, odluku, ja ću da presudim. Mislim da je ovdje bilo nerešeno 1-1. Dobri su bili i Marko i Ema. Ja to je to. Kaži. Ja iskren skroz bio, čovječ. Iskren si bio, ali je Ema bila dobra. Ja mogu da kažem, Sale, samo da obrazložim zašto nam je bilo teško. Jer Marko je bio toliko duhovit, a to sve dobro. Žene vole. A opet Ema me oduševila da je skoro sve pesme znala i kako lepo peva uživo, tako da... Nismo mogli se odlučiti, izvinjavam se. Dobro. Jedan. Hvala. Vidi, sad mi ovde postavljamo neke stolice, ovde ovako, tako, orkestar će nešto da obuče tamo, tako, to je to, stavite ovde, lepo, evo ja nameštam, to je, molim vas, lepo, postavite sve, vidite kako to sad sve lepo izgleda, tu stavite i ovde, samo da bude u liniji, emisija ide 1-1, prema tome, to je to. Ajmo sada i devojke i muškarci, svi sedite ovde na ove stolice. Ajmo. Sale u sredinu neka bude centralni. Pomiješajte se, što kaže Marko. Pomiješamo. Kaže, da li da se pomiješamo? Pomiješaj. Jedan, muškarac, ženska, muškarac, ženska. Tako, sedi tamo, izvoli. Tako. Da, da. Ajde, devojke, tamo na onu stranu, molim vas, na onu drugu stranu. Idemo. Rašo sedi ovde, ajde. Sedite, tako, može i sa... to je to. Čekaj, imamo jednu stolicu. Ovde sad ćemo da je prebacimo na onu stranu. Evo ga, da damo Marini Stankić, kakvi... Ne Marini, nego... Aha, to je Tamari Milutinović. Sedi ovde, tako. Vidite, sad je ovo jedna mala arena. Vi ste publika, a Rada Manojlović sad peva svoj hit... Alkotest i Rado, sad ti treba njih da zabaviš. Znaš, kao da je to sad tvoj solistički koncert. Jel može? Ajmo, aplauz! O, pa tu su i policajci, izvolite, ajmo! Hej, momci u plavom, imam lošu vest. Pozitivna bit ću ja na alkotest. Priznajem zbog njega, ja sam skrivila. Noćas moja ljubav meri se promilima. Dečkom doživela sam kolaps. Popila ja nisam davno kao noćas. Pratilo me društvo, vodilo u provod. Ostala do jutra, imala sam povod. Vozim preko mosta, kad tamo patrola. Kažu mi da stane, ne izlazim iz kola. Isprave mi traže, al ne piše im tamo. Sramno. Hej, momci u plavom, imam lošu vest. Pozitivna bit ću ja na alkotest. Priznajem zbog njega, ja sam skrivila. Noćas moja ljubav meri se promila. Veče niko treza nije. Zašto da vas čudi žena koja pije? Izgubljenu ljubav za noć čaša leči. Pišite mi kaznu i odlazim bez reči. Hej, momci u plavom, imam lošu vest. Pozitivna bit ću ja na alkotest. Priznajem zbog njega, ja sam skrivila. Noćas moja ljubav se promilima. Hej, momci u plavom,
Mesta, molim hvala vas, svima, idemo svima mesta. I molimo sad scenu da raščisti ove stolice ovde. A sad će orkestar da se pripremi. Dok se orkestar ne pripremi, ali sad će muškarci da pevaju uživo. Ja samo još jednom da ponovim. Znači, zvezde i zvezdice Granda. Znači, od jeseni idemo i sa drugom formom zvezdice Granda. Prema tome, audicije su 15. maj Smederevo, Centar za kulturu, 16. maj Kruševac, Dom sindikata, 22. maj Novi Sad, Spence, Amfiteatar i 23. maj Beograd, ovde Avala Film u ovom studiju gde se održava takmičenje za Zvezde Granda. Početak je u 12 časova, znači u podne. Zvezde i zvezdice Granda, šta da vam kažem? A sada nek ustanu Sale Matić, Čipi, Rule, ajmo i sada da čujemo to uživo uz orkestar Ace Sofronijevića. Cepamo! Ej, za pijenom bi uzeo te kusta, gledam te voda mi kolazi na...
jasna si ti. Dobro čuva nju, to mi kažu svi, i nju tako slata u isto vreme, ali meni dobra si. Opa, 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 opasna si ti. Dobro čuva nju, to mi kažu svi, nju tako slata u isto vreme, ali meni dobra si. Čipirule, kako razvaljaju. To je fenomenalno. Odlično. Još jedan veliki aplauz, molim vas, za njih. Hajmo. Dobro, idemo na mesta. I sad se bori Tijana protiv Ruleta. Ali ovog puta će Tijana prva da uzme slušalice. Tijana Milentijević iz Kragujevca. Prošlogodišnja finalistkinja Zvezda Granda. Počela je sa 14 godina, došla na audiciju. S 15 godina završila takmičenje. Koliko sada imaš godina? 16. Jesi napravila 16? Jesam. Neverovatno. Dobro. Tijana, pazi, dva reda moraš da otpevaš. Idemo, Ceca, Maskarada. Dobrodošli, drugovi, na našu malu maskaradu. Dobro. Bato, bato, lepa brena. Bato, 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 ti si moje zlato, na ruci ti spavam, ja te obožavam. Tako je. Ne pitajte koliko košta Zorica Bruslik. Ti voliš Zoricu Bruslik, ali morao sam ti dam jednu malo... pesmu koje... Ništa, idemo dalje. Nikada više, Rada Manojlović. Nikada više, ni takve ljubavi, ni takve izdaje. Tako je, pogodak. Idemo dalje. Okeani, Jelena Tomašević. Ide, ide, ide kiša danima, ka okeanima, koga to zanima. Bravo. Brujanica, Ana Bekuta. Ja sam ti je darovala, dok sam ti se radovala, da te čuva kad me nema. Bravo. Dođi i uzmi me, Seka Aleksić. Dođi i uzmi me. Ništa, ne znaš drugi red, gotovo. Maramče Svileno, Suzana Jovanović. Sad. Evo, sad će ti otpevati Sale, kako bi to ženska otpeva? Madamče svileno, suzo zaliveno, suzo ne idi, da se ne vidi. Oj, Sale, ne vera, dobro. Pazi, niko me nije voleo kao ti, Snežana Đurišić, to je sa festivala. Niko me voleo nije kao što si ti, a ja nisam znala šta gubim. Bravo, bravo. Evo jedna stara pesma, ako ovo ne znaš, dobijaš ne žuti, crveni karton. Tekla reka Lepenica. Odakle si ti? Iz Kragujevca. Tekla reka Lepenica pokraj grada Kragujevca. E, sad ajde da čujem. Ajde, ajde. Tekla reka Lepenica, tekla reka, tekla, tekla reka Lepenica. Pokraj grada, pokraj, pokraj grada Kragujevca. Pokraj grada, pokraj, pokraj grada Kragujevca. Jao, Tijana, pa majke mi ovo je. Pa kako to... Ovo su krivi tata i mama, odmah da ti kažem. Što te nisu naučili u pesmu, ali... A ja znam, ali... Ali dobra si bila. Ceca 1, Brena 2, Zorica ništa, Rada 3, Jelena Tomaši 4, Bekuta 5, Seka 6, Suzana ništa, Snežana 7, 7, 3. Dobro, sedi ovde. Rule, dođe Rule, molim te da vidimo šta taj Rule zna. Ali moram da kažem da ti je jedna odlična. Malo su mi neke teške pesme bile, moram da priznam. Dejan Matić, Greštica i vila. Jedna je vila moja, greštica i vila, što mi je zono srce, srce slobila. Nemoj mi šiće, to, ovo se ne prizna. Ne pada mi na pamet. Ne, čekaj bre, ovo ne može. Pa ti bre, folio, fjuku, pa Sale, ovo je foliran bre, 100%, majke mi. Uzi mikrofon, Sale, možda mi komentariš. Tezga, tezga. A nije. Dobro, idemo dalje. Pa i sad ovo, Saša Matić, kralj izgubljenih stvari. Sale, ništa, pst, pst, ne znaš. Ajde, Sale, daj mu ga. Jer sve što prođe, sve što jednom prođe. Kako to, Rule, dobro, idemo dalje. Dao bih ovo malo života, Milanče. Još pamtim svoje detinjstvo rano, bezbrižne dane, prepune sreće, davno sam za njima. Ti inače radiš sa Džejom godinama, je li tako?
Samo tako je, tako, tako je. Ala bi htjela okitio mala. Ala bi te ala okitio mala sa litrom parfema kako niko nema. Tako je, to Robine, je to. Hej, živote, umoran sam, Šaban. Hej, živote, umoran sam. Drugi a smrti se bojim. Tako je, druže, to je to. Jedva dobro. Sale na nogama stojim. Abre, nije, nije, čira. Jo, ubit ćete čira sad. Čiki. Abre, nije, nije. A Marija li je? A Marija li je? Ništa, ne znaš, idemo dalje. Jao, Čiro. Idemo, gara, ali strofa, ne refren, strofa. Strofa? Ja, strofa. Ovoga. Ajde. Pijem pivu, rakiju i šljivu, garo, garo, slomit ću te živu. Može, to je to. Nisam majstor da napravim bure. Ero, nisam ide. Majstor da napravim bure, ali sam majstor da osvajam cure. Dobro. Celo, celo šmrče belo, DJ Krmak. Jaj! Ovo ne zna ni Sale. Ovo ako zna, ja padam u nesvest. Ovo je prava koska. Da, ovo je koska. Dobro, idemo dalje. Čekaj. Ajde, Rule, sviraš ove svadbe i to? Pevaš? Naravno, naravno. Dočekaj mi majko svate. Dočekaj mi majko svate s punom bocom vina. Nek se... Dobro, znao si dva reda, znao si. Povedi kume kolo, nazdravi starom svatu. Dejan 1, Milanče 2, Jay 3, Šaban 4, Gara 5, Era 6, dočekaj majko, svate 7. Koliko je ti jedna znala? 7. Baraš? Ajmo, Baraš. 7. Ko 6? 7, 7, 7. 7 je znala. Pa 7, 7, kako što? Ko 6? Rule. Grešnica i Vila 1. Milanče 2. Jay 3. Šaban 4. Čiru nisi znao. Garu nisi znao. Garu je, Gara je 5. Era 6. I dočekaj mi majko svate 7. Šta? Pa bre žene bre, ste vi u klimaksu ili šta je? Ne, Sale, Sale, upravo su žedo. Nisam znao dek je Matić prvu. 6 onda. A, nisi znao dek je Matića. Upravo na mesto onda prema tome. Upravo ovde su. Ovde poje su dobile žene! Tijana, imamo poštena. Još jednu premijeru za danas. Nova pesma Tijane Milentijević, zove se kako? Ekstaza. Ekstaza? Ko je radio? Ajde, brzo. Tekst i melodija Milen Miletić, aranžman Zoran Tutunović Tuton. Super, produkcija Ekstaza. Produkcija Lazar Milić, tako je. Stani ovde, evo ovde ovako napred. Tu su devojke, momci da te podrže. Premijera Ekstaza i Tijana Milentijević. Idemo! Zima s tobom letela, verovala lepša ljubav ne postoji, sve dok nisam na vas dvoje slučajno naletela. Gledam te u ekstazi kako druga te mazi, izgledaš nikad srećnije. Slika pored krebeta, a ti već nekom drugom zamenio moju. Naša ljubav ti je sada neka priča deveta. Gledam te u ekstazi kako druga te mazi, izgledaš nikad srećnije. A šta sam mogla dugo da očekujem drugo, kad sve lepo je uvek neće.
kad sve lepo je uvek nečije. Gledam te u ekstazi kako druga te mazi, izgledaš nikad srećnije. A šta sam mogla dugo da očekujem drugo, kad sve lepo je uvek nečije. Bravo. Sedite svi na mesta. Da čujemo doktora Matića šta kaže. Ja prvi put slušam ovaj vokal i ovo je sjajno. Super. I dobra je pesma. Hvala. Kad to kaže Sale, to je to. E, sad ovako. Kad si rekla ekstaza, nije mi nešto ulivalo poverenje po naslovu, ali dobra je pesma. Sjajno, super. Hvala. To je super. Rule, dođi vamo. Ne treba ti mikrofon, ništa. Tu stani, gde sam ja stao, evo mesto mene. Dobro. To je to. Marko, dođi i stavi mu ovaj povez na oči, molim te. Al mu dobro stavi povez, pazi. On ima veliku glavu, da li će ovo moći? Čekaj, da imo. E, ali pre toga, Rule, pogledaj šta devojke imaju obučeno, ili vidiš? Dobro. Vidiš, dobro, zapazio si. Ajde, dobro. Dobro. Da vidimo, da li će ovde biti pogodak? Molim vas, u studiju apsolutna tišina. Da vidimo da će da pogodi. Pst, samo tiho. Izvoli, pipaj kosu, ramena, sve. Čekaj da im samo šta pričaj slobodno. Čekaj samo da im. E sad moraš da kažeš ko je. Tijana. Tijana, skini ovaj povez. Skini! Znači, ovde! O, gde smo imali! Ovo je bilo! Tražio sam ogrlicu, pošto sam vidio da nose mladež ili neko da vidim. Dobro! E, sada neka dođu muškarci i devojke koji su sinoć prošli. Ovamo, ajmo, svi zajedno. Tu su muškarci Milan Rakić, Raša Savić, Igor Gmitrović, šampioni. A tu su i naše devojke, evo ih, pogledajte, Marina Stankić, Dunja Popović, Tamara Milutinović i Kristina Denić. Oni su sinoć stvarno blistali i žiri odlučio da zajedno sa Elmedinom Kadris Pahićem oni idu u peti krug. Sad se ovako idite napred, idite i izmešajte se. Ajde, momci, stanite između devojaka, devojke između muškaraca. Tako, to je to. I da čujemo šta ste to sinoć pevali. Ajmo, izvolite, publika, aplauz, ne znam ko prvi kreće. Srca htela više, srca ljubav nas lutiše, srca ljubav nas lutiše. Učinilo vreme svoje, tebe ljube usne moje, mene ljube usne tvoje. Učinilo vreme svoje, učinilo vreme svoje, tebe ljube usne moje, mene ljube usne tvoje. Učinilo vreme. Staneš, na mene pomisliš i more suza isplačeš. Po ko zna koji put, ode ti dolazi, legnem kraj tebe i njeni mirisom te probudi. Mogu da ti kažu da za tebe baš i briga me, pričaju da s jednom, drugom, trećom
čuvam najviše na svetu kada prevarim te. Ali kad ti kažu da te ne volim, da lažu te. Sirova odosko, ti si cura mamina, ne pušta te damima. Dok mama radi sve, baca mi mančije. Ko to radi protiv nas, ko da svira kontrabas. Dum, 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 neka malo odmori, nisam ja najgori. Dok mama radi sve, baca mi mančije. Stalno me nervira, pa mi bak susira. Ona me ne voli, da Boga ne moli, samo da pokvari sve. Mama, i za vas, i za nas, ova veza je spas. Mama, šta ću sa vama?
me ne znam mama, šta ću sa vama, ma šta ću s vama. Gle, vesele nam svatove, sreta kog se u njih zove, popiti sve što imamo, sami sjedit na to pravo, noćas nemamo. Ajmo popiti sve što imamo, sami sjedit na to pravo, noćas nemamo. Badi kume keš, keš, nema noćas loš, neš, nema noćas ima, nema, nikome se ne drijema. I vadi kume keš, keš, nema noćas loš, neš, nema noćas ima, nema, ma nikome se ne. Bravo, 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 devojke i momci, opravdali ste poverenje stvarno i možete da idete na mesto. I sada, molim vas, samo tišina, publika tišina, hoću sada Saša Matić da mi kaže i da izimitira Acu Lukasa i Šabana kako se on obraća zvezdama Granda. Sale, jel može to? Sad sam tu otio malo na krivini, ali znam da si ti dobar imitator za te stvari. Aca Lukas. Aca Lukas je imao jednu situaciju kad kaže, pa vidi da ti kažem jednu stvar, pazi, ti pevaš kao, neobavezno, kao moja keva kad kuva ručak, pa za ringlom ono, kad razumim. Tako je to bilo neubedljivo. A Šaban? A Šaban, lepa jedna fina situacija, mirna, u strofama lepo i refren je bio kako treba, tako da sam ja bio sasvim zelo. Super! I evo, dragi gledalci, mislim da smo imali jednu izuzetno zanimljivu emisiju i da su gosti bili zaista nadahnuti. Evo da kažemo ko su prijatelji emisije. Prijatelji emisije Vitalisu Venogel za probleme proširenih vena, bolnih i otečenih nogu. Venogel neutrališe grčeve i obnavlja popucale kapilare. Ovaj Venogel daću ruletu. Rule, treba će ti. Mislim, treba noge da ti izdrže taj stomak, da znaš. E tako, vaš i naš prijatelj je Jumis iz Niša. Jumis supe nisu skupe i mogu i u Bosni da se kupe. Kad kažem supa, mislim na Jumis. Ove supe ćemo dati... Edita, evo ti da malo naučiš da kuvaš ako ne znaš da kuvaš, a ne znam. Zatim, tu je libido, 100% prirodan, 100% potentan. Libido samo za prave muškarce, kao što je Marko. Marko, treba će ti, mislim, treba se boriti, znaš, to je... prijatelji, srebrna krema je jedina prava, originalna, nezamenljiva kod upalnih procesa na koži. Srebrna krema deo vaše kućne nege i ovu srebrnu kremu daćemo Tijani. Molim te, Rado, dodaj. Tako. Sponzor emisije je Femisana, prirodna pomoć za ženske probleme, miome, ciste, upale. Reguliše ciklus i otklanja bolove, izvinjam se. Ako želite bebu, koristite Femisana, to ćemo dati Emi. Mislim, Marku smo dali ovaj libido, Emi ovo da ima bebu, prema kada tome... Kada sam zdala. Pa dobro. Biće ti veselja, iša. Iša, dobro. To je to. Zatim, prijatelj emisije Namještaj Numanović, koji je premio savremeni namještaj na studio. Njihova je poruka, sa nama su lepši snovi i radit ću da poklonim jednu srebrnu rukavicu za skidanje šminke. Hvala, Rado, pošto... samo moram da pohvalim, dobila sam prošli put, fantastična je. Jel' tako? Ali pošto ti nastupaš i četvrtak i petak i subota i nedelje i ponedeljak i utorak i sreda i četvrtak i petak i subota i nedelje i ponedeljak i drugi. Stalno, mislim, to je... Sale, naš menadžer iz Granda. Znači, zauzeti smo, šta ti kažem, 29, 30, 31, 32, 33. Tako, dobro. I za kraj, orkestar Ace Sofronijevića i jedno kolo. Ajmo, svi igramo, devojke. Marina Sančić vodi kolo. Može. Tijana, Rada, ajmo. Marko Perović želi
Podaci diskreciji.